Evo, čuli smo kakva je situacija kada je u pitanju štrajk zaposlenih u Gošinoj fabrici šinskih vozila. Kao što sam i najavila na početku jutarnjeg programa, govorimo o aktuelnostima u opštinama u Šumadiji. Gost jutarnjeg programa je gospodin Zdravko Mladenović, predsednik opštine Batočina. Govorit ćemo o trenutnim aktivnostima, onima što je urađeno u prethodnom periodu, ali i najavama kada su u pitanju značajni infrastrukturni projekti. Gospodine Mladenoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, nekako smo na kraju leta, možemo tako slobodno da kažemo, sutra počinje i nova školska godina, đaci se vraćaju u školske klupe, tu su i obaveze lokalne samouprave, ali tu su i brojni planovi, projekti koje treba realizovati, a za sve to treba obezbediti i određene financije. Kakva je trenutna situacija kada je u pitanju budžet vaše opštine i uopšte financije? Pa ja sam to rekao više puta da kao možda najveći uspeh ove vlasti u proteklih godinu dana, mi smo 15. jula inače okončali tu prvu godinu od kako smo na vlasti, i kad sam ja nekako sam sa sobom sumirao utiske šta je ono što smo uradili dobro, a gde je to moglo bolje, a ima naravno i jednog i drugog, ono čime sam ja daleko najzadovoljniji u ovom trenutku, to je da je opštinski budžet u potpunosti stabilan. To znači da opština Batočina u ovom trenutku može u potpunosti da servisira sve svoje obaveze, koje su, rekao sam to više puta, bile ogromne, dakle dugovanja po raznoraznim dugoročnim obavezama, kratkoročnim kreditima i tako dalje, su bilo u visini jednog godišnjeg budžeta, i mi smo čitavu 2016. godinu u stvari proveli, odnosno tu drugu polovinu 2016. godine smo utrošili na to da kako tako uspemo ta dugovanja da vratimo, da ne bi opština došla u blokadu. Imali smo značajnu pomoć vlade Republike Srbije i tadašnjeg premijera Vučića u vidu finansijske pomoći od 10 miliona na kraju godine, kako bismo tu godinu završili uspešno. Sada smo dakle ušli u novu godinu i u toj novoj godini zaista onako sa punim zadovoljstvom moram da kažem da opština Batočina više nema nikakav problem da sve svoje obaveze, koje su 99% tih obaveze nasleđene u prethodnom periodu, da mi ta obavezu servisiramo, vraćamo na vreme, dakle više nemamo nikakvih docnji, i to je ono, na budžetu stalno imamo dovoljan iznos novca koji bi mogao da i u slučaju čak nekih nepredviđenih situacija, vanrednih okolnosti i tako dalje, da dakle opština može nesmetano da funkcioniše. I to je ono na što sam ja najponosniji u ovih prethodnih godinu dana. Naravno da ljudi to u principu ne vide, to su stvari koje su nevidljive, ali to je nešto što je polazna osnova i temelj da bi one, da bi neke stvari nakon toga postale vidljive. Ja sad, kao što sam rekla, opština Batočina planira brojne projekte u nekom periodu koji je pred nama. Ono što ste, čini mi se, najavljivali tokom leta je, projekti su vodosnabdevanja, gasifikacije opštine, pa eto malo da popričamo. Kakva je zapravo sada trenutna situacija sa vodosnabdevanjem? Imali problema? Imali možda nedostatke vode, restrikcije, jer eto imali smo izuzetno sušno leto, velika je potrošnja, veliki su problemi, mnoge opštine u Srbiji, možemo slobodno kažemo, kubure sa vodom. Da. Pa mi nismo imali ove godine problem sa restrikcijama, iako je u jednom trenutku pretila opasnost da dođe do restrikcija u samoj Batočini, ali mi nismo imali problem sa restrikcijama. Mi generalno imamo problem sa vodosnabdevanjem, uslovljeni smo time da nas vodosnabdeva preduzeće iz druge opštine, što javno komunalno preduzeće iz drugog grada, u stvari, što je samo po sebi vrlo ozbiljan problem. To je, nažalost, tako, nasleđena situacija. I mi se, ono na što smo verovatno najveće snage usmerili u ovom nekom prethodnom periodu, kratkom periodu od par meseci, to je da pokušamo da rešimo trajno problem vodosnabdevanja Batočine do kraja ovog našeg prvog mandata 2020. Ja mislim smo na dobrom putu. Ja sam to negde, naravno ne volim ja da dajem neke prevelike najave i neka prevelika obećanja dok prosto za neke stvari ne budem siguran, tako ću i sad onako možda malo opreznije da najavim da smo mi zaista na jednom izvanrednom putu, da zajedno sa Kancelarijom za javno ulaganje, za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije, uz pomoć premijerke Ane Brnabić, koja je bila u poseti Batočini oktobra prošle godine,
uvidela je sa kakvim se problemima mi što se tiče vodosnabdevanja i uopšte komunalnog sektora susrećemo i na njenu inicijativu je zakazan taj neki prvi sastanak. Nakon toga je to krenulo nekim svojim tokom da ja očekujem, dakle ovo su moje očekivanja, neke moje želje, da mi do kraja ove godine pokušamo da rešimo ovaj problem vodosnabdevanja Batočine. Dakle, da ove godine Batočina dobije sobstveni sistem vodosnabdevanja, da više ne zavisimo od javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije iz Kragujevca. 2018. nam je u planu da rešimo sela Brzan, Kijevo i Dobrovodicu. Sa Batočinom će u paketu najvratnije ići i Crnikao. I onda do kraja 2019. godine da rešimo sva ova sela prema Kragujevcu. Mislim na Gradac, Badnjevac, Žirovnicu, Nikšić i Milatovac, koji zajedno sa Badnjevcima imaju ogromne probleme u vodosnabdevanju u smislu ne restrikcija, ali naplaćivanja rastura vode, što predstavlja za građane ogroman trošak, i to je nešto što mi moramo hitno da rešimo. I kažem, nadam se da uz njihovu pomoć to sve do kraja 2019. bude gotovo. To su neki termini koji su moje želje. Vidjet ćemo da li je to ostvarljivo, ali da ćemo do 2020. bar delimično, ako ne u potpunosti, imati rešenu situaciju sa vodosnabdevanjem, to potpuno sigurno. Kada je u pitanju ispravnost vode, javnih česmi, tu je, čini mi se, bilo nekih problema u pojedinim mestima. Kakva je sada situacija? Pa to nekako... To su analize koje se iz godinu u godinu ponavljaju, manje više. Naravno, to su površinske vode koje su podložne s vremena na vreme zbog tretiranja poljoprivrednih kultura, podložne su zagađivanju, tako da mi te jednomesečno vršimo te analize. Dobrovodica je selo koje, samo ime mu kaže u stvari, Dobrovodica, dakle je selo koje ima najzdraviju pijaću vodu, ove druge javne česme s vremena na vreme budu neispravne, tako da bih ja građanima preporučio da se drže onog što je provereno, tako, i da sa te strane ne eksperimentišu mnogo. Situacija sa gasifikacijom, čini mi se da i tu ima pomaka. Gasifikacija je krenula negde juna meseca. Srbijagas, odnosno njihovi podizvođači, izvođači radova u stvari, rade to punom parom. Jeste Batočina raskopana trenutno, znam da postoji delimično nezadovoljstvo građana zbog toga, ali prosto nismo smeli da dozvolimo da opština koja se nalazi na koridoru 10 na pola puta između Beograda i Niša ostane slepo crevo. Dovešće se to u red nekako, jel mislim na tu infrastrukturu koja je sad delimično narušena tim kopanjem za postavljanje gasovodnih instalacija, ali to je prosto nešto što je neminovno kad tad. Ja se iskreno nadam da ćemo imati još jedno veliko kopanje, raskopavanje Batočine same do 2020. To je zamena azbestnih cevi, negde oko 20% mrežu Batočine trenutno sa azbestnim cevima, i mi vrlo ozbiljno ulazimo u neke projekte da konkurišemo pred nekim inostranim fondovima ili našim, svejedno, da zamenimo te azbestne cevi. Jasno je zbog čega, nema potrebe da pričam, i to će biti još, dakle, to su neki procesi koji teku. I sad kažem, ja donekle razumem nezadovoljstvo građana zato što se ulica raskopa, ali prosto u 21. veku jedna opština na takvom položaju da bude bez gasa, to je nezamislivo, tako da morat će svi malo da se strpe, dovešće se sve to u red, ne može da se vrati verovatno nikad ono prvobitno stanje, ali će se dovesti u red da to bude vrlo pristojno. Evo, kažete, građani zapravo to žele da imaju uredno vodosnabdevanje, kvalitetnu pijaću vodu, žele da imaju i gas do svojih domaćinstava, oni koji su mogućnosti da koriste gas, ali žele da imaju i dobru putnu infrastrukturu. Da li je nešto urađeno po tom pitanju? Održan je jedan sastanak opština Lapovo, Batočina i Rača baš na rešavanju te putne infrastrukture, nekako ste povezane, te tri opštine su povezane, dosta ste govorili i o putevima koji povezuju baš ta tri grada, te tri opštine, dokle se stiglo? Pa tu nije održan jedan sastanak samo, tu je održano više sastanaka između rukovodstava te naše tri lokalne samouprave. Došlo se do toga da smo napravili neki okvirni plan, dakle, da se te tri opštine međusobno umreže, tu je potrebno da se izgrade tri puta. Jedan put u stvari postoji, ali je put između Batočine i Lapova u najboljem stanju, ali je potrebna njegova rekonstrukcija definitivno.
Dogovor je takav da se najpre radi put između Rače i Lapova. On inače i najduži, iziskuje najviše sredstava. Nakon toga bismo prešli na najverovatnije na Batočina Rača, odnosno put Badnjavac-Sipić, koji spaja dva sela u naše dve opštine, i za kraj bismo najverovatnije ostavili Batočin Lapa, jer kažemo, on je trenutno asfaltiran, nije u nekom sjajnom stanju, ali može da pričaka neko izvesno vreme. Tu moram da napomenem, kad sam malo pripomenuo Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, moram da pomenem da smo ušli u proceduru i već radimo projekat za potpunu rekonstrukciju i sanaciju mosta u Batočini. To je, dakle, jedini most koji preko reke Lepenice u samom naseljenom mestu Batočina, i tu smo na jako dobrom putu da to takođe završimo do nove godine u potpunosti sredstvima Kancelarije za javno ulaganja, i tu ćemo usput da rešimo i problem regulacije samog korita reke Lepenice u okolini mosta. Što se tiče tog dela, to isto, pre nego što pređem na tu putnu infrastrukturu, vrlo važno za građane, ta sigurnost od elementarnih nepogoda, odnosno konkretno kod nas od poplava. Mi smo imali više puta katastrofalne poplave u Batočini, i ja sam skoro imao sastanak sa direktorom Srbija voda, gospodinom Puzovićem, i dobio sam čvrsto uveravanje da će konačno se početi sa rešavanjem problema regulacije korita reke Lepenice, koje je trenutno u katastrofalnom stanju. Dakle, počev od sela Resnik, koje pripada Kragujevačkoj opštini, pa gotovo sve do ušća u Veliku Moravu, korito reke je u očajnom stanju, i sa tim će se krenuti vrlo brzo da se rešava, jer je to nešto što mora da nam, odnosno sve ovo drugo o čemu mi pričamo, to je, kažem, opet stvar koja je za građane manje više nevidljiva. Sad pričamo o očekivanjima, ljudi očekuju negde ispred kuće asfalt, ne znam, sijalicu i tako dalje, ali kad neđe poplava, onda verujte mi da je džaba, i to znaju ljudi u Batočini jako dobro, džaba onda i velelepni trgovi i asfalt i ne znam šta već sve, ukoliko se desi takva elementarna nepogoda, smo svi u ozbiljnom problemu. To ćemo morati što pre da krenemo zajedno sa Srbija vodama, oni gazduju rekom Lepenicom, i imamo prosto uveravanje i dogovor da se taj problem krene da rešava. Što se tiče putne infrastrukture, atarski putevi, prekjuče sam potpisao ugovor u Ministarstvu poljoprivrede, dobili smo 3 miliona bespovratnih sredstava za revitalizaciju atarskih puteva, to su 4 atarska puta, jedan između Dobrovodice i Kijeva, prosto da bi i vaši gledalci znali. Dakle, jedan je u selu Crnikao, jedan je u selu Brzan i jedan je u selu Kijevo. Dakle, to su 4 atarska puta, ukupna vrednost radova će biti nekde oko 10 miliona, sa 7 miliona će učestvovati opština Batočina, a sa 3 miliona Republika. Što se tiče drugih infrastrukturnih radova, u toku je asfaltiranje 600 metara puta u selu Badnjevac, prema brdu Šupljaja, put koji je bio u katastrofalnom stanju. Dakle, sad se stvarno trudimo sa to malo sredstava koje imamo, da ono što su prioriteti najpre rešimo. 600 metara tog puta očekujemo ovih dana postavljanje završnog asfaltnog sloja i taj put će biti u funkciji. Nakon toga odmah prelazimo na, s obzirom da je javna nabavka završena, nakon toga odmah prelazimo na rekonstrukciju puta od Batočine prema Kijevu i Dobrovodici. Tu će se raditi za sad samo proširenje puta, a čekamo neka malo bolje i srećnije vremena da se taj kolovoz u potpunosti presvuče i da oni imaju dobru komunikaciju sa opštinskim centrom. Eto, to bi bilo nešto ukratko što se tiče, da, očekujem da za jedno mesec dana kreni krpljenje udarnih rupa po selima, i to bi negde uz nezaobilazni autoput, naravno, prvog B-reda 24 između Batočine i Kragujevca, evo to mogu da kažem, da u narednih 7 do 10 dana očekujemo otvaranje deonice preko Nikšićkog brda, koje je trenutno, gde su radovi završeni. Pitaju se građani i pitaju mene često zašto stoji sad kad je sve gotovo. Prosto mora da se ispoštuje zakon o planiranju i izgradnji, mora da se dobije građevinska upotrebna dozvola, građevinska dozvola, i nakon toga da se ta deonica pusti u saobraćaj. Mi ćemo nakon toga praktično imati, sad pričamo o građanima Batočine,
od Batočine do Kragujevca u potpunosti završen autoput i to je velika stvar. Svakako dobra stvar, ne samo za građane opštine Batočine, već za investitore koji možda planiraju da dođu kod vas da investiraju. Dosta smo govorili o toj novoj industrijskoj zoni. Imali možda onih koji bi želili da dođu sada da vas kontaktiraju, da li ste tokom ovog letnjeg perioda imali možda kontakte sa ljudima koji možda žele tu novu industrijsku zonu ili već postojeću da koriste? E, to je stvar kojom sam ja najmanje zadovoljan za ovih godinu dana. Tu za sad nismo imali velikih pomaka, nažalost. Imamo tog investitora Green Tire Power koji je već u postupku dobijanja građevinske dozvole. To je i dalje ono iz staroj industrijskoj zoni Brzan parcelu koju smo prodali. To očekujem da ćemo prve radnike početi da zapošljava već za nekih možda mesec i po do dva. Ali što se tiče ove industrijske zone u Žirovnici, to je stalo. I tu problem je u nerealnoj ceni zemljišta. Ja sam prosto pokušao da objasnim ljudima. Ali lokacija je izuzetno, lokacija je sjajna, ali prosto niko ne želi da dođe i da plati ar zemlje 1500 ili 2000 evra, ukoliko to isto može u Rumi da dobije za 500 evra, u Pećincima za 300, ne znam, u nekoj drugoj opštini gratis i tako dalje. Tu smo došli u problem. Ja se nadam, evo, trenutno smo u pregovorima sa jednom francuskom kompanijom koja bi izmestila svoj proizvodni pogon iz Batočine u Žirovnicu. Imamo nekoliko poljoprivrednika koji bi dali to zemljište po pristojnoj ceni. Ukoliko se to desi i to bude taj neki prvi zamajac koji će da pokrene tu priču oko te industrijske zone, mi ćemo nastaviti. Ukoliko to i dalje bude ovako na ovaj način, potpuno nerealno, verujte mi da imali smo investitora iz Španije koji je hteo da dođe kad je vlasnik parcele shvatio da su ljudi veoma ozbiljni, da hoće da daju novac da ulože, da kupe parcelu i da sagrade fabriku, čovjek je tražio 5000 evra zar. Pa prosto nije malo, to... Malo nerealno, nije, možemo tako nije to Vračar, ali eto, šta da radimo, tako i kako. 1. septembar pred nama, početak nove školske godine, vi zapravo i dolazite iz prosvete, kakva je situacija što se lokalne samouprave tiče, tu i obezbeđivanje određenih materijalnih sredstava za početak nove školske godine, da li je sve spremno kada je osnovno školstvo u pitanju, srednja škola, koliko ima prvaka, koliko je učenika upisano u prvi razred srednje škole? Pa ja sam to rekao više puta, ja sam zaista zadovoljen obrazovanjem, kako to funkcioniš u Batočini, počeo od predškolske ustanove preko osnovne do srednje škole, da, sutra je polazak i evo ja bih iskoristio ovu priliku da čestitam svim preškolcima najviše i učenicima prvog razreda osnovne i srednje škole polazak u školu. Ja ću sutra biti, podelit ću određene paketiće učenicima osnovne škole. Tu je situacija, kažem, dosta dobra. Tu infrastrukturno nema tu šta previše da se radi. Ono što smo mi u prethodnom periodu radili, to je da smo izvršili rekonstrukciju potpunu toaleta u srednjoj školi, to je bila bolna tačka, ja sam to pričao više puta. U toku izrada projekta za fiskulturnu salu, ja sam to obećao davno i nadam se da ćemo to u toku sledeće godine realizovati. Takođe, opet ću da pomenem kancelariju za javno ulaganja, može da se desi da se do kraja godine uradi fasada na novom delu, da se poveća energetska efikasnost u srednjoj školi. I srednje škole, kažem, možda u tom nekom infrastrukturnom smislu njoj je trebalo najviše intervencija. Što se tiče osnovne škole, to sve ide po nekom ustaljenom planu. Vrtić bih pomenuo, eto, da smo povećali plate vaspitačima u vrtiću, sad smo ih stavili na nivo plata nastavnika u osnovnom i srednjem obrazovanju. To je bilo vrlo problematično zbog ograničene mase zarada, ali smo i to uspeli nekako da izvedemo. I ono na što sam ja sad, da kažem, evo u posljednje vreme posebno ponosan, to je da smo doneli pravilnik o dodeli stipendija za najbolje srednjoškolce, studente i vrhunske sportiste i javni poziv će biti raspisan ovih dana i evo ja opet pozivam sve one koji, sve učenike koji imaju prosek iznad 4,5, misli se ovde na srednjoškolce, dakle imaju odličan uspeh, i sve studente koji imaju prosek iznad 8,5 da se jave na taj konkurs, pri čemu sam se trudio
i tražio sam da se taj pravilnik, da se pravilnik napravi tako da socioekonomski status bude možda u nekom trenutku preloman faktor koji će odlučiti kako će se deca, tako je, kako će se deca rangirati na toj rang listi. Jer odlični su tu svi, negde manje više, neko 4-7, neko 5-0, ali zaista mislim da oni koji su u teškoj materijalnoj situaciji da moraju u tom slučaju da imaju prednost u odnosu na one koji su mnogo bolje materijalno, bez obzira koji je prosek za, ne znam, 0-10 manje. Isto važi i za srednjoškolce, isto važi i za studente. E sada, kad govorimo o deci, i negde početkom juna u Batočini je otvorena škola roditeljstva, nešto novo, da malo se upoznamo. Da, to je... To funkcioniše već. Da, funkcioniše, to je donacija kompanije Rosa u zgradi Doma zdravlja u Batočini. To funkcioniše, ide nekim svojim tokom. Ja sam bio na otvaranju, ja lepo osjećam onako kad vidite desetak trudnica koje su došle i koje će nakon toga, jel, polako se, pogotovo one koji imaju to prvo dete, kojima će zaista stručna lica pomoći u tome da lakše prođu i trudnoću i sam taj početak ostvarivanja roditeljstva nakon toga. Još jednu stvar bih ovde pomenuo koju se nismo dotakli, a to su sredstva od 1.700.000 dinara koje je opština Batočina dobila za podsticaj mladim pčelarima. Upravo sam to htela sada da govorim o pčelarstvu, o ugovoru 25 mladih ljudi, jel tako je? 25, nije još uvek dobilo 25 mladih ljudi, imali smo u samoj javnoj nabavci smo imali jedan tehnički problem da je isporučilac koji je dobio javnu nabavku poslao jednu zaraženu košnicu, na svu sreću brzom reakcijom nije se desilo da se to proširi dalje. I mi ćemo se potruditi sad, naravno, da taj novac ne propadne. Ja zaista moram da kažem da sam tu možda po prvi put bio onako jako ozbiljno razočaran time kako je opozicija dočekala jednu stvar gde je svima bilo jasno, tu nema nikakve krivice lokalne samouprave, da se svali sav teret prvenstveno na čoveka koji je taj čitav projekat izneo, a to je zamenik predsjednika Skupštine opštine Nenad Milić, nakon toga i na mene. Međutim, ja sam održao sastanak sa pčelarima, ljudi su shvatili da je opština imala najbolju nameru. Naravno, ja sam to rekao 100 puta, onaj ko radi taj greši, najlakše sedeti i ne raditi ništa i naravno nikad nećete da pogrešite ni u čemu. Ovde nije bilo nikakve objektivne naše krivice, mi smo podelili za sada 60 košnica, ostalo je 60 ili 65, čini mi se da se podeli. I mi ćemo nakon toga taj projekat u potpunosti završiti i eto, naše pčelarsko udruženje pčelara će imati 25 novih članova, ili ne znam, ovi stari će imati još po 5 košnica više. A mladi će započeti biznis. Tako je, započet će neki sobstveni biznis. Mislim da su o mladima, koliko god ja bio na meti kritika da se ne vodi računa o mladima i tako dalje, da su prepušteni ulici, nema sporta. Mi smo imali recimo fenomenalan turnir u malom fudbalu u Batočini, koji tvrdim da je bio jedan od pa ajde da kažem sigurno 3-4 najbolji u centralnoj Srbiji. Mesec dana trajao, ogroman broj ekipa, sjajnih ekipa, velika posećenost, za finale smo imali između 1.500 i 2.000 ljudi. Vratili smo prosto negde nešto što je bila godinama tradicija, koja je 8 zadnjih godina bila prekinuta. Fudbalski klub Sloga se ponovo takmiči, to je bilo prosto nestvarno da budete meta kritika zato što nećete više da plaćate fudbalere, jel tako, i sad deca ne žele više da igraju fudbal. Okej, ajde, našli smo neku drugu decu koja bez plaćanja hranarina i nekih bonusa i tako dalje žele da igraju fudbal. Evo, fudbalski klub Sloga se ponovo takmiči. Imamo, takođe bih pohvalio, odbojkašice koje za sada bez finansijske podrške iz budžeta takmiče se, ostvaruju neke solidne rezultate, uspehe i tako dalje. Mislim da se u toj sferi dosta toga pokrenuo. Dotakli ste se sporta, ali čini mi se bilo i kulturnih dešavanja. Leto je obično kada su i manifestacije u selima i u okruženju i kada zapravo i vaši meštani učestvuju na nekim drugim manifestacijama. Da li je bilo to ovog leta u opštini Batočina? Bilo je, bilo i tekako. Ovo je bilo, pa mogu da kažem, sigurno jedno od najboljih leta što se tiče kulturnih događaja. Da ne nabrajam sve. Evo, zadnja
jedna od poslednjih manifestacija koja je bila, bilo gostovanje kamernih dečjih horova iz Poljske, iz Bugarske na Karađorđevom trgu u Batočini, gde sam ja, moram da kažem, malo bio razočaran odzivom građana, jedna sjajna ovako manifestacija, ali nakon toga mi je valjda i bilo jasno, ljudima ništa nije pruženo što se tiče kulturnih manifestacija tog tipa godinama unazad, ljudi su, tako je, treba sad raditi polako i na edukaciji, na vraćanju ljudi, da znaju da kad, da se malo više promoviše ta kulturna aktivnost, da znaju kad je neka pozorišna predstava, da znaju kad je neki koncert, da znaju da prosto mogu, naročito tokom leta kad imamo taj prostor na otvorenom, da u svim tim događajima učestvuju aktivno. Ide jesen, tu je kulturni centar Dositej Obradović, je li tako, koji može da ponudi brojne sadržaje, na tome treba raditi, kao što ste rekli, i obavestiti građane da može da bude dešavanje, a verujem da ih ima. Tako je, mada kažem, period gde je najviše događaja bilo je prošle, to jeste to leto gde negde mi smo imali ideju da to vežemo sa turnirom, pa onda da to budu i koncerti i tako dalje, da i jeste zaista Batočina za vreme tog turnira nekako živnula. To jeste bilo mesto koje je za mene bilo gotovo neprepoznatljivo u odnosu na neka prethodna leta. Vi ste svaki večer i do 12, jedan su ulice bile pune kad se završa one zadnje utakmice, kafići i tako dalje. Osetio se neki zaista pozitivan pomak. S druge strane, imali smo problem da nismo mogli da raspišemo sredstva za udruženja u kulturi. Tu smo imali, pošto s obzirom da je državna revizorska institucija naložila da se promene pravilnici koji nisu bili baš u skladu sa zakonom, dok smo mi to uradili, raspisali javne pozive, opredelili sredstva, evo sad su oni dobili sredstva, KUD-ovi učestvuju na raznoraznim manifestacijama, naši sabori u selima, Brzanu, Banjevcu, Prnjavoru, sve je to proteklo onako kako bi trebalo da prođe. Nadam se da će tako biti i u narednom periodu. Planova imate dosta. Nekako smo sumirali ovo leto koje je za nama. Radit ćete i dalje punom parom. Ide jesen, dosta posla, vodosnabdevanje, gasifikacija, putna infrastruktura, je li tako, školstvo, nezaobilazno, moramo tako da kažem. Pri čemu moram da kažem da bude jasno, ja sam to stavio apsolutno na listu prioriteta, ovaj broj 1, vodosnabdevanje je rešavanje pitanja vodosnabdevanja zbog svega što smo do sad preživeli i proživeli, rešavanje pitanja vodosnabdevanja je apsolutni prioritet. I evo, s obzirom da smo već na samom kraju emisije, 21. septembra opština Batočina slavi svoj dan, svoj praznik i ja se ovim putem pozivam da budete naši dragi gosti tog dana u 18:00 svečana sednica Skupštine opštine u sali Kulturno-turičkog centra i pozivam i ostale građane opštine Batočina da prisustvuju. Hvala najljepše za gostovanje u jutarnjem programu i što ste se nama podelili informacije iz opštine Batočina. Hvala i vama. Zdravko Mladenović, predsednik opštine Batočina, bio gost jutarnjeg programa. Ostanite uz nas.